Ako pustimo predsjednika Rusije Vladimira Putina da pobedi u Ukrajini, ako dozvolimo da se tragedija koja je u toku u Gazi nastavi, evropski projekat bi mogao biti nepovratno oštećen, poručio je visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josep Borrell. On je na X-u upozorio da je Evropa u opasnosti. On je upozorio članice Evropske unije da je Rusija strateška pretnja po Evropu i da budu spremne za dugoročni sukob visokog intenziteta protiv Moskve. Zasučimo rukave da to izbjegnemo, rekao je Borrell. Šef evropske diplomatije je pored toga priznao da je Unija u celini pružila mnogo veću pomoć Ukrajini nego Sjedinjene Američke Države, iako je sada pod znakom pitanja da li će se takva pomoć nastaviti. Da li će se nastaviti jedinstvo Evropske unije po ovom pitanju, hoće li Sjedinjene Države nastaviti da pomažu pod novim predsjednikom i čak pre njegovog izbora, na ova pitanja je neophodno odgovoriti. Mi u Evropi moramo da se odazovemo i po mom mišljenju moramo aktivno stati na stranu Ukrajine. Treba raditi više i brže, jer Rusija za Evropsku uniju predstavlja stratešku pretnju, poručuje Borrell. On je priznao i da je Evropska unija u svojoj težnji da se oslobodi energetske zavisnosti od Rusije zamenila jednu zavisnost drugom i za to je platila ekonomsku cenu. Prošle nedelje je Borrell rekao da će Evropski savet razgovarati o proširenju, posebno u slučaju Ukrajine. Ukrajina je učinila neverovatan napor da ispuni uslove. Mi u komisiji smo dali pozitivnu ocenu i nastavit ćemo da branimo pozitivnu ocenu za otvaranje pregovora sa Ukrajinom, naglasio je Borrell.